se čini kad gledaju taj film da bi to moglo da bude nekakav uzor, međutim ja sam imao potpuno drugi uzor, ja sam hteo da kažem nešto o svetu oko sebe na neki što je moguće originalni način. Mi smo se naravno potrudili da na svaki način pobegnemo od bilo kakvog neukusa, od bilo kakvog pamfleta. Film je nadstranački, nadistorijski, nebeski. Prijazno, neki osvečeraju, neki su večerali, ovima koji večeraju želimo prijatno. Želimo i prijatan boravak našem gostu ovde preko puta mene, inače našem kolegi, momku sa B92, pazite, nije B52, nego B92, Aleksandru Barišiću, scenaristi filma Crni bombarder. Pa, na neki način je to tačno, na neki nije. Ta radio stanica se zove u filmu Boom 92 i nije na nikakve veze sa B92 u stvari, osim što je postoji nekakav buntovni voditelj koji se strau po gradu, koji može biti Tirana, može biti Harare, može biti, nemam pojma, neki drugi grad, recimo Bukurešt. Priča se dešava u nekakvom raspadnutom svetu u kome postoji nekakva iluzija demokratije. 1999. godine može vam se učiniti da je priča s druge strane nastala od ovih događaja koji su se dešavali u zadnjih par godina. Međutim, moram da napomenem da sam ja nekakvu priču o velikim frkama u gradu napisao pre 9. marta, pre tih događaja, otprilike imao sam nekakvu viziju pre toga, pa se to nekako srećno poklopilo. Otprilike Raka Đokić, producent filma, je pristao da da novac kada je u jednom trenutku shvatio da u Fioci ima scenarij o događajima koje je gledao na televiziji. Mi smo se naravno potrudili da na svaki način pobegnemo od bilo kakvog neukusa, od bilo kakvog pamfleta. Film je nadstranački, nadistorijski, nebeski. Film je u koloru, mislim, film je ono full tilt color, onako, ne znam, i kostim je dosta bogat, ima puno boja, nije samo crna, mislim, Anica je baš onako šarena, nešto u metalu, mislim, ima boju na usnama i mislim da, ne znam, možda se njoj učinilo. Samo bih se ja još nadovezao, da li je postojala i malo bojazan, Aleksandre, kod cele ekipe, posebno kod tebe, da ukoliko to sa rock'n'roll bajkom ne prođe, da možda se pretvori to možda i u politički neki pamflet i tako dalje? Pa, bojazan nije postojala zato što je to bila stvar o kojoj smo sve vreme razmišljali. Tako da, otprilike znali smo šta smo hteli da kažemo i nije nas interesovala politika u stvari. I film je u stvari ljubavna drama, a nekako ljude sve vreme navodi dok ne pogledaju film, dobijaju takve informacije da razmišljaju o tom filmu kao političkom filmu, ali u stvari mislim da je to jedna ljubavna drama. Na neki način pričam priču o dvoje mladih ljudi koji eto žive u jednom teškom vremenu, u jednoj napornoj zemlji i žele da učine sve što mogu sa sobom i svojim glavama da taj svet nekako promene. Naravno, pritom sa nekakvih humanističkih pozicija, sa nekakvih pozicija dobre namere, nikako sa nekakvih stranačkih pozicija, pošto me takav način mišljenja na sve moguće načine i sa svih aspekata duboko razočara u zadnjih par godina. A koliko je ekipa o svemu tome vodila računa i koliko je dobro vodila računa, svedoče i one ostale nagrade koje su podeljene u Hercegovinu na 16. festivalu filmske režije ove godine pre ovog našeg Vrnjačkog festivala, odnosno Jugoslovenskog festivala filmskog scenarija, 16. po redu. Radan Popović je dobio nagradu za kameru u Crnom bombarderu, onda je Vlastimir Gavrik dobio nagradu za scenografiju i naravno ovo malo čas zajedno sa tobom kostime, da li su darker ili ne, za kostime Emilija Kovačević dobila nagradu, malte ne, pola ekipe se izređalo sa nagradama. Pa očigledno, znate šta, to je bio veliki trud koji je trajao 2 godine i mesec dana, otprilike toliko je vremena prošlo od našeg prvog sastanka, od nekakve ideje, od sinopsisa, pa do premijere. Mislim da se ono što se kaže konjski radilo 2 godine i da se to isplatilo.
Ako sam me pitao ko će da bude jedna muzička numera između razgova, jer ima jedan neodložni posao, ne znam za muzičku žaru. Da, da, Dragan Bjelogradić igra glavnu mušku ulogu, Anica igra glavnu žensku ulogu. U filmu se još pojavljaju i Dojan Bata Stojković u ulozi predsednika. Srđan Todorović, Srđan Todorović, Žarko Laušević, Petar Božović. I pojavljuje se muzika, možda još jedan od razloga zbog koje bi trebalo bar mlađe publike da dođe večeras na veliku letnu pozornicu u Vrnjačkoj banji. Pojavljuje se muzika, čuje se, dakle, električnog orgazme i Party Breakersa, svi oni koji ih vole. Da, Gile iz Orgazme pravio i filmsku muziku. Ne, nažalost, nemamo na raspolaganju muziku, zato što je soundtrack u planu, te se štitimo od piraterije na sve moguće načine. A i u Beogradu, kako si čuli su od ranijih godina, da ti to arhiviraš onako svetski? Dobit ćete svakako promo single, ali u ovom trenutku, osim Gileta, niko nemam. Odlično smo sarađivali, Darko i ja smo se dorčalo, tako da smo se potpuno razumeli u svemu. Je li bilo nekih uzora, Aleksandre, recimo Carpenterovi filmovi, Bextu iz New York on the Plavi grom, Bedomov, zatim Hill? Pa ja mogu da ispričam s druge strane nekako svoju priču. Ljudima kad se čini kad gledaju taj film da bi to moglo da bude nekakav uzor, međutim ja sam imao potpuno drugi uzor, ja sam hteo da kažem nešto o svetu oko sebe na neki što je moguće originalni način. A Plavi grom, odnosno pojavljivanje helikoptera u filmu je nastalo tako što mi je rečeno, znaš šta Aleksandre, ova četvrta ruka scenarija je sasvim okej, ali nam za petu ruku treba nešto što bi bilo nekako veće od života, i onda sam ja otprilike razmislio šta bi to moglo biti i smislio helikopter, mislim. A sad Radan je učinio sve da taj helikopter bude besprekorno uslikan, pa se gledalcima čini da smo nekakve ideje imali od Plavog groma. Sad čini mi se da su moji, ne uzori, nego tipovi koji su mi se dopali kako prave filmove u zadnje vreme, Oliver Stone i Spike Lee, a gospodin Kortinski koji radi scenografiju se zaista potrudio da stvori nekakav svet. Polazište je bilo Alan Ford, sad šta je ispalo? Ko je bio broj jedan? Pa, otprilike gospodin Bajić je bio broj jedan, zar ne? Svako ko ima bradu ima šanse. Još možda neke stvari pred kraj ovog našeg razgovora, jer Aleksandar žuri za 5 minuta, reče da mora da ide, inače kaže da na radiju može da sedi koliko god hoće, radio je baš tu, Radio Kolumbiju, malo što sam ga pitao za B, ne 52, nego 92. Kritičari kažu, Aleksandre, da imaš oštar stilistički postupak, šta ti kažeš kritičarima? Pa ja mogu da se zahvalim kritičarima što su napisali povoljne kritike o mom filmu. Za mene najveća nagrada to da se film dopada publici i nadam se da će se tek dopadati. To bi bila najveća nagrada za veliki trud koji sam, ne samo ja, nego i kompletna ekipa koja je radila na projektu, uložila u taj film. Onda dođite večeras, poštovani publikum, očekuju vas jedna moderna, vizualna, filmska, rock'n'roll, futuristička, lepa, bajka, sve to u jednom paketu i naravno scenarista Aleksandar Barišić poklonit će se i početi ponovo nešto da piše, radi. Samo hvala ti. Hvala i vama, prijatno. Ljudima kad se čini kad gledaju taj film da bi to moglo da bude nekakav uzor, međutim ja sam imao potpuno drugi uzor, ja sam hteo da kažem nešto o svetu oko sebe na neki što je moguće originalni način. Mi smo se naravno potrudili da na svaki način pobegnemo od bilo kakvog neukusa, od bilo kakvog pamfleta. Film je nadstranački, nadistorijski, nebeski.